Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Miroslav Mića Berić i Vladimir Kuzmanović. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš centar, vaš domaći Ivan Ivanović. Dobroveče, kako ste? Jeste dobro? Ne znam da li ste primetili da sam malo potrčao. Kakav napredak, a? Svakog dana radim vežbe za koleno. Zaista se trudim. Smršao sam 7 kilograma. Okej, da. Uspeo sam 4 minuta da hodam unazad na traci. I taman kad sam pomislio da sam zaista dobar u svemu tome, jedan moj scenarista mi je rekao, nisi šepao prošle nedelje, ti nešto nije dobro sa... Tako da nije moj Čale jedini, eto da znate. Čale naravno zvao kad je pao sneg da mi kaže da se pripazim. Dobro, da krenemo, može? Dobro. Veliki naslov u novinama, ovo su timovi Džajića i Vidića pred izbore u Fudbalskom savezu. Da su nam u Kataru dali da igramo sami protiv sebe, ušli bismo u finale. Sin NBA legende zvanično postao žena. Pa dobro, ni Čale nije ceo život igrao za isti tim. Ne znam zašto. Jeste razmišljali, ima mnogo roditelja, verovatno, tako. Kako biste reagovali da vam dete dođe i da kaže da će da menja pol? Mislim, ja uvek kad pročitam ovako vest, uvek razmislim malo o tome, opet kapiram, veće su šanse da sin hoće da vam bude čerka nego da čerka hoće da vam bude sin, tako da... Ali opet nekako, ja mislim, to da je vaše dete, morate ga voliti šta god da je. Tako da ako se desi, vi se setite ovih mojih reči. Kurkuma sprečava depresiju, znojenje i infekciju. I roditelje da ostanu na ručku. Da. Ništa neće oterati roditelje s ručka kao suši, verujte mi. Veliki naslov. Ovako ćete otkriti da li neko njuška po vašem telefonu. Prvo, utvrdite da li ste u vezi. Ako jeste, onda njuška. Kako jug i istok naše zemlje približiti Beogradu? Evo, jug je bukvalno sve bliži. Opasna sekta stigla u Srbiju, pozivaju ljude na samoubistvo. Ko da nama treba specijalni poziv. Inače, tužilaštvo proverava rad sekte koja nudi izlečenje i blagostanje. Ma ne mogu im ništa dok su na vlasti. Veliki deo Zlatibora bez struje i šumske staze neasfaltirane. Strašno. To je katastrofa. Gledamo zanimljive činjenice. Novak Đoković je prestigao Štefi Graf po broju nedelja provedenih na mestu broj 1. Rekord i dalje drži Milo Đukanović. Osmi mart ove godine je lepa prilika da se vidi koliko su devojke ozbiljno mislile ono I can buy myself flowers. Kebu ne puštaju u pulu jer brodogradilište ima previše gvožđurije.
Dronovi Željka Mitrovića sa sajma naoružanja mogu se predstaviti i na sajmu nameštaja, samo se postavi da umesto raketa nose hoklice. Medeni mesec Eltona Johna i Davida Furnisha je bio manje gej od rečenica Moj Švaba i Moj divlji Srbi. Madonna raskinula sa 40 godina mlađim dečkom. Pa sledeći put neka razmisli hoće sa njom u banju ili s drugarima na rekreativu. Da se malo zapita da li je... Hostel u Varšavi postao je hit, jer nudi sobe od samo 2 kvadrata. Što bi rekli u Beogradu, prostrana garsonjera za 4 studenta. Povoljno 800 evra mesečno. Kvadrat stana u nekim delima Beograda je došao do 6.500 po kvadratu, ne znam da li znate to. Da, da. U mom kraju 7.500. I sad ja kao neko svoždovca koji je došao na Vračar, ozbiljno razmišljam da zavalim to. Pa nemam nikakav emotivni odnos prema Vračaru. Osim što je prosečna plata veća nego u drugim delovima Srbije. Ja sam digao prosek malo, ne veze. Šta da radim? Velika Britanija obezbedila Ukrajincima 3000 ulaznica za Euroviziju, a Rusi šalju avione. Meksički predsednik tvrdi da ima fotografiju vilenjaka. Nije to ništa, naš predsednik ima vilenjaka na čelu bezbednosne agencije. To je posao. Jeste ispratili da se Kina umešala sad u ovaj sukob Rusije i Ukrajine, nude rešenje? Kina je objavila predlog za okončanje sukoba u Ukrajini. Rusija da prekine rat, NATO da se ne širi na istok. Kako se toga nismo ranije setili? Stvarno smo glupi. U Južnoafričkoj republici jeftino je naručiti ubistvo supruga. Ako odmah pozovete, dobijate gratis rešavanje sve krve. Mi da živimo tamo, ne bi se mangupirali ovako. Zamisli da si svestan da žena može tubi za 300 evra. A? Ne bi se smeo demonja ovako, a? Pa ti vidi. Putin zakonom zabranio upotrebu stranih reči. Kako će sada traži botoks na ruskom, ostaje da vidimo. To ćemo da vidimo. Možda se isto kaže, ne znam. Pucao na svadbi u Palama, pa slučajno ranio 2 gosta. Slučajno ih ranio jer je valjda pucao da odseče parče torte. Ako slučajno ubiješ nekoga, raniš, jer si pucao slučajno na svadbi. Putin odlikovao Stivena Sigala ordenom prijateljstva, valjda ako Ukrajinci kojim slučajem navale nunčakama. Nemam pojma šta može da bude razlog. Ili šurikenima. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 3. mart 2033. godine. Večeras je finalno izvlačenje velike nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Još jedan balon od 20 litara dizela dobit će nove vlasnike. Pronalazač Željko Mitrović i predsednik Srbije Aleksandar Vučić predstavili su na sajmu naoružanja novi ponos Vojske Srbije. Obećanja samoubice. Dok izgovorite obećanje, ono već ne postoji, ubilo se. Objasnio je predsednik i dodao da to donosi prevagu tokom pregovora, jer svašta možeš da obećaš, a ništa ne moraš da ispuniš. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić odlučio je da premesti Zovrt sa Kalemegdana prirodnim putem, da otvori kaveze, pa gde se koja životinja nastani. Tokom izgradnje metroa, mašina koja buši je naišla na sef Narodne banke Srbije. Bušenje nije zaustavljeno jer je sef bio prazan, tako da su radovi nastavljeni. RTS je počeo sa repriziranjem emisija koje su bile u planu da se realizuju, ali nikada nisu snimljene. Možete ih pratiti na kanalu RTS Phantom. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Dobra fora ovo sa RTS-om. Sećate ono kad sam rekao pre 2 nedelje da ne diraju Kristinu, ako neće stvarno da rešavaju, bit će pojeo vuk magarca. Je se desilo nešto? Je li neki ugovor raskinut možda? Je li neko možda dobio otkaz? Tako da, eto, to je to. Ostavite Kristinu na miru, znaš ko? Jer ona 500 evra uzima po epizodi, 200 daje meni da je branim. Kompanija Željka Mitrovića dobila je dozvolu Ministarstva odbrane da proizvodi naoružanje. Pa da vidiš kako će da se gleda zadruga izbacivanja na pasuljanskim livadama.
Oni svi takmičari trče, a ovaj sipa granate iz drona. Koga pogodi, taj ne stigne do kraja. Molim lepo. Jednostavna priča. I jeftina produkcija. Jeftiniji nego na RTS. Keba, gradonačelnik Pule, može da očekuje tužbu ako je rekao da je moja muzika smeće. Jer zna se ko se tu bolje razume u smeće. Neće on nama da... Počeo je fest, to znate. Poznati prošetali tepihom na festu. Bijela u nesvakidašnjem izdanju. Ovoga puta sa gumom za zube i u bademantilu. Pevaš pred nastup dobio infarkt pa mu ukradeno 20.000 evra. Sreće da je već dobio infarkt, mogla je da ga strefi srčka. Željko... Željko Mitrović dobio dozvolu Ministarstva odbrane da proizvodi naoružanje, pošto ovo što emituje na Pinku nije dovoljno opasno. Vreme je da gledamo Dnevnik malog Aleka, znate šta je to? Ok, Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, imam drugara Jorga iz Nemačke. Zovem ga moj Švaba, a on meni kaže da sam njegov divlji Srbin. On je nežan cvet, a ja sam vetar ludi. U mom svetu ja sam korov, on je hibiskus. Uglavnom, shvatili ste. Preko sutra mi je rođendan, ali su ove godine počeli nešto ranije da mi izvlače uši. Dobio sam pismo od drugara iz Francuske, Nemačke, Italije. Kao u pesmici, ide patka preko Save, nosi pismo na vrh glave. Pismo sam pročitao i sad ostaje da vidim šta ću s ovolikom patkom. Sve o svemu, stalno neki problemi. Veliki naslov Vučić u nemogućoj poziciji. Ali niste vi videli palmu kad vezuje pertle. Aleksandar Vučić kaže, pre 15 godina nezaposlenost je bila najveći problem. Sva sreća, pa su se dosetili da naprave i veće probleme. Predsjednik je poručio, Srbija nema cenu. Ali ajde da vidi šta nude. Možda nešto... Predsjednik Vučić je izjavio, nema boljeg mesta na kugli zemaljskoj od Srbije. Što bi rekli iz Narodne stranke, to pod uslovom da je stvarno kugla. Predsjednik je najavio nabavku dronova samoubica. Simili, simili gaudet. Vreme je za žurnal. Žurnal je ponos srpskog novinarstva, srpske zabave, televizijske produkcije, sinhronizacije, montaže, muzičkog uredništva, ali pre svega simbol ljubavi prema predsedniku koji zaista, kao što sam rekao prošle nedelje, čestitam, radi vikendom, ne spava nikada, snima 7 puta nedeljno, ja ovo jednom nedeljno što radim pa mi muka od svega. Tako da je zaista onako jedan čovek kome se treba diviti, koga treba poštovati, kome treba pomoći i podržati ga kad mu je najteže, a najteže mu je poslednjih 10 godina. Žurnal. Predsednik Vučić pre sastanka u Briselu čuo sa specijalnim savjetnikom u američkom State Departmentu Šoleom i predsednikom Turske Erdoganom. Pitao bi i nas za mišljenje, ali nije imao vremena. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je primio pismo francuskog predsednika, nemačkog kancelara i italijanske premijerke. Ne znamo šta je pisalo u pismu, ali Srbin ih je na kraju sve nadmudrio. Predsednik Vučić od 5 sati ujutru sprema odgovor na pismo evropskih lidera, a onda je u 6 ujutru zvao Sinišu Malog da odu do pijace i prošetaju po Beogradu na vodi. Predsednik Vučić i komesar Evropske unije Oliver Varhelji su se provozali vozom od glavne železničke stanice do Ripnja. Varhelji je malo kasnio jer nije mogao da nađe glavnu železničku stanicu. Da. Dobro, bilo je teško pronaći biser nedelje u ovoj nedelji koja je bila ovako intenzivna i iz novinarskog ugla potpuno pogrešna. Tako da sam probao da izaberem nešto što bi otprilike skupilo u jedan biser tu neku atmosferu koju su srpski novinari pravili, da li sami, da li po nekom naređenju. Tako da pogledamo prvo šta je B92
javljao, kakav je bio naslov. Dan D za Vučića ulazi u igru s klupe na 3-0 za protivnika, a od njega se traži pobjeda. I onda imamo dalje izjavu koja objašnjava šta se desilo. Tu je u 80. minutu Vučić ušao u igru, gde je sa rezultatom 3-0 zamenio Ponoša Jeremića i izvukao situaciju, rekao je Vukilić, praveći analogiju s fudbalskom utakmicom. Oni su lomili noge, a Vučić je od 80. do 90. minuta dao dva gola. E sad, kako je on na 3-0 ušao, dao dva gola, izvukao situaciju? Jesam u pravu? Bilo 3-0, on je dao dva gola, to je onda 3-2 za njih. Misliš, u gostima nema, to je ukinuto, brate, još pre dve sezone. Tako da, ok, bilo je 3-0 za njih, ok, on je ušao u igru, ok, on je dao sve od sebe. Ali ako ćete već da pravite ovo, on je morao da da minimum 3 gola da izvuče jedan bod, a 4 da bi izvukao situaciju i da bi pobedio. Tako da, mene malo sramota kako su se novinari ponašali ovih dana. Ne zato ja nisam novinar, nego me sramota što živim u zemlji u kojoj novinari rade tako kako rade. U svakom slučaju, iznenadićete se, ali ja bilo kome ko ime Srbije pregovara o našim nacionalnim interesima, želim sreću. A ako izgubi tu utakmicu, nije lepo da lažemo da je pobedio. Okay? Tako da ja predlažem da obrišemo i da vidimo šta ćemo. Okay? Večeras imam sjajne goste sa nama, divni košarkaši i stručni konsultanti Evrolige, Miroslav Mića Berić i Vladimir Kuzmanović, odmah posle reklama. Vratite se, bit će super. Ostanite sa nama. Vas dvojica pratite utakmice Zvezde i Partizana u ovoj jednoj sezoni koja je istorijska za nas. Najbolje atmosfere na utakmicama u čitavoj Evroligi su u Beogradu. Iako sam ovako mali, veliki sam fan košarke. Kad kupiš kartu, kupio je neko iz Partizana, sediš i sad tu počinje peckanje, zezanje. Sam skočio na tu trojku, onda sam sebi rekao daj šta ti ima neko vidio. Priča za jedan ozbiljan film, kažem, od početka do kraja. Ceo pionir viče Ustaše. Pritom, ja nisam izustao, sam ju četak. Istorijska emisija. Istorijska emisija, evo. Slovenija se nije plasirala na to svjetsko prvenstvo. I sad, ko tu trbi? I neko mi objašnjava da je Zvezda Split mnogo kvalitetnija utakmica nego Zvezda Čačak. Da si ti krivac što je Željko Rebrča davio ruskog trenera. Udaviš jedan trenera. Rečenica koju možeš reći ako te uhvate ljudožderi. Gde ćeš mene bez pečata da jedeš, jesi lud? Come in, do the my heat on your hands. I'm laying down by your side, things are sweet on your skin. Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy, you're right, you're right. Take off my clothes, oh bless me Father. Don't ask me why, you're right, you're right. Dobro, vreme za moje večerašnje goste. Više puta sam u ovoj emisiji govorio da Beograd ima dva predstavnika u Evroligi i košarkaškoj ove godine i da sam ja izuzetno srećan zbog toga i svaki ljubitelj košarke koga poznajem, to su Zvezda i Partizan. Tako da večeras Partizan i Zvezdu predstavljaju Miroslav Mića Berić i Vladimir Kuzmanović. Momci, da, ne možeš, hoćeš da ti vratimo jastuk. Možeš ti ispod da staviš, znaš. Ja imam jedan ispod. Malo bude više. Dobro reče, dobrodošli. Hvala što ste odvojili vreme, dođite u moj show. Vrlo rado. Ideja mi je bila... Da, ja sam mnogo srećan. Iako sam ovako mali, veliki sam fan košarki, veliki poštovalac košarkaša i uopšte tog sporta. To smo pratili i to znam. Da, ja smatram da je to naš nacionalni sport. Smatram da čovjek mora bude mnogo pametniji da bi igrao košarku nego da bi igrao futbol, recimo. Ili neki drugi sport. Ili neki drugi sport, ajde da kažemo, košarkaše vidim kao intelektualce, to je i dokazano više puta. Vas dvojica pratite utakmice Zvezde i Partizana u ovoj jednoj sezoni koja je istorijska za nas.
da je Beograd, Srbija imaju dva kluba u Euroligi. Kako ste vi to doživjeli, s obzirom ste obojica igrali, sigurno ste imali velike snove, sigurno ste nekad i razmišljali da li će se ikad desiti da imamo dva kluba u Euroligi, pa evo nas tu, komentarišite svaku utakmicu. Kakav je vaš... Miću, da ne bih da smo krenuli od Zvezdaša. Ajde, ne, nećemo. Aj, vidi. Da je 2 na 1. Aj, Miću, ja imam mnogo više iskustva s Euroligom nego mi Zvezdaša. To je, pošteno. Ali, sa te strane, Kuzma ima daleko veći staž što se tiče komentarisanja i kao stručni konsultant, naravno, i naravno, na mom početku, ja kažem, komentarisanja, naravno da sam se nalazio s Kuzmom, da smo pričali o tome i dao mi je, naravno, i savete, pošto je kao iskusniji. Ali, kao što si rekao, sigurno da je san svih ljubitelja košarke, ljubitelja sporta, pre svega, je bilo da i Partizan Crna Zvezda jedne godine igraju zajedno u Euroligi. To je bila istorijska, kao što kažeš, i sada po novoj šemi, novom programu, gde se igraju 34 kola, gde je to kao jedno nacionalno prvenstvo, dugačko, špansko, recimo, i gde imamo priliku da 34 puta ugostimo najveće evropske ekipe, 17 puta domaćin Partizan, 17 puta Zvezda. Tako da sa te strane to je jedna privilegija i čast i naravno veliki plus i za našu zemlju i za Beograd. Tako da sa te strane ne možemo da budemo nezadovoljni, odnosno oduševljeni smo i s obzirom da sigurno da je najveći spektakli su upravo u Beogradu i to je i Euroliga potencirala, odnosno i nekoliko puta... Nema mnogo dvorana gde, mislim, bar ja ne znam, možda sam pristrasan. I pritom, mislim, koliko god da li smo pristrasni ili ne, ali to je jednostavno istina. Apsolutno najbolje atmosfere na utakmicama u čitavoj Euroligi su u Beogradu, na utakmicama Partizane Crne Zvezde, u Areni i u Pioniru. Tako da sa te strane, bez lažne skromnosti, mislim da čitava Euroliga, svi igrači sa nestrpljenjem očekuju te utakmice. Koliko god je teško igrati, znamo i Kuzma i ja, nije lako igrati pred 20, 15, 10 hiljada navijača u zavreloj atmosferi. Nekako svako želi to gostovanje, jedva čeka da se dokaže, pokaže i da, eto, u tom... Ja, ako si ne vjerujem sad, ako pričamo o Pioniru, sad se zove dvorana Aleksandar Nikolić, ona je projektovana prvo bila za hokej, ako se ne vjerujem, i zato je ta strmina tribina veća nego što bi bilo inače u košarkaškoj dvorani i to pravi to grotlo još komplikovanijim za one koji nisu navikli. Tako je, i intimnija atmosfera. Dakle, arena je spektakl za sebe i kada se napuni, to izgleda zaista neverovatno. Pionir je nešto, ili Aleksandar Nikolić, nikako se navikne, mislim, stvarno... Pa dobro, da, mislim, svi ga zovemo Pionir. Ali lepo je što se zove te dve dvorane u Beogradu po imenima velikana košarkaškim. Osećaj u Pioniru je za nijansu intimniji, ali samo da se vratim na ovu priču, ta dva uvoda, a to su dva Final Four-a u Beogradu koji su pokazali kako to može da izgleda i koliko to može da donese promociju košarke, da se pokaže da Beograd može da bude grad domaćin. I ja negde živim za onaj moment kada ćemo, možda, nadam se, kao što smo gledali navijače timova koji su dolazili na Final Four, vidjeti nekada neke u crveno-belom i crno-belom i da odu do tamo. Odu do tamo. E, to je zaista... Ja bih voleo, znaš, ali... To je zaista poseban osjećaj, jer detinjstvo moje pamtim po tome što kad kupiš kartu, kupio je neko iz Partizana, sediš i sad tu počinje peckanje, zezanje i svi se raziđu i to je sve bio... Mislim, ta vremena su se promenila očigledno. Ja bih naravno volao da je to tako. Ja se uvijek zalažem za to da se maksimalno verbalno peckamo i vređamo i da to tu stane. Da bude 40 minuta svega i svačega. To je ono deo folklora i to je u redu. Jer igrali smo i Miće i ja smo želeli da ne igramo pred praznim tribinama. Nema šta i osjeća. To niko ne voli, mislim. Svaki sport na vrhunskom nivou se igra za publiku. Nije za vas kao da pokažete ko šta umete. Tako da je ovo poseban moment. Ja bih volio da potraje. Ono što nam ne ide u prilog, što Jadranska liga nema zvaničnog predstavnika. Da. Zvanično nema. Što je Partizan prošle godine uradio fantastičnu stvar i preko Wild Carda ušao. Što i jedni i drugi pokazuju da im tu mesto pripada, ali mi ne znamo koje su sledeće ideje. Da, nisu jasni kriterijumi. Apsolutno, što se tiče Jadranske lige, mogu da tumače i da prvak ide i da prvak ne ide. Kako im odgovara? E sad, u ovom trenutku, u nedostatku ruskih klubova koji bi sigurno bili, troje sigurnih članova u 18, sada ima ta rupa. I nekako sam ubeđen da će Euroliga na kraju ove sezone i preko leta doneti odluku da Srbija opet ima, odnosno dva predstavnika, da postoje. Znači, sad to je na osnovu... Zbog te atmosfere, znači, nekako mislim da je to važno i za njih, valjda.
Gledao sam u Monaku ove utakmice gde publika sedi na klupi sa igračima. Ima ih oni grade novu dvoranu. Gradi Monako novu dvoranu i gradi Bayern iz Minhena, mislim da i ko isto nema te. Da li ovo Monako, ne znam ko će popuniti, znači. Ali realno mora neko da dođe. I čemu to, ali jednostavno to su ono kad kaže money talk, tako da ovaj. Mislim, oni igraju dobro košarku, ništa ja to nemam da zamerim. Oni su dobra ekipa, ali nestaje polako sport iz cele priče. Dakle, ovo što mi ćemo pričati, to je apsolutno nešto što je tradicija u našoj zemlji i po logici stvari. Ali pravila, ljudi koji su napravili ligu, a to jeste privatna liga, da napravimo nešto naše, mi ćemo da primamo nekoga koji ćemo podređenim pravilima, gledaju i neke druge stvari. Ovde je standard takav da, evo, Partizan je napravio fantastičnu stvar ove sezone, prodavši neverovatan broj sezonskih ulaznica. Da. Ali to je ograničenog karaktera, jer ne može to da košta da ti dolaziš iz utakmice u utakmicu da gledaš, a da ne govorimo o duplim kolima, kako to neko sebi da priušti. Naravno, da dođe da gledaš. Uzmeš obzir naš standard, to je onda. Htio sam da primetim, a vas dvojica mi recite, mislim da je Partizan ozbiljno podigao nivo same prezentacije utakmice. U smislu estetike, organizacije, onoga što se dešava pred utakmicu, nekako je zaista na vrhunskom nivou, na evropskom nivou. Prosto slika izgleda bolje kad gledaš utakmicu. Nekako i parket je drugačiji i sve ima neki redosled. Ja sam stvarno, eto, ne budu se čujemo i cigari da me mrze što. Ali zaista komplimenti, mislim, to mora da se primiti. Mislim, ovo nisam očekivao baš ovako. Što? Zašto? Ne, stvarno, majke mi, to je više nego očigledno. Ja negde, poznato je moja teorija. Na jedan način doživljam košarkaški klub Partizan, na sasvim drugi način fudbalski klub Partizan. Košarkaški klub Partizan je onako jedna institucija i ovog grada i ove zemlje i doprineo je mnogo razvitku tog sporta koji nam je svima toliko važan. Fudbalski klub ne bih komentarisao. Ali ovde stvarno komplimenti, zaista te utakmice izgledaju fenomenalno. Ne znam da li si ti to primetio, da li ti je to upalo oko dobro, ili. To je ovaj i Kuzma i ja znamo da je taj parket ostao od Final Foura. Da. Ovaj nema veze, pa tu je naravno i zadržanje, tako da sa te strane stvarno ovaj slažem se da je to jedan spektakl i neverovatan osjećaj kada se ugase svetla, kada se upale ti reflektori i prezentacija razne ovaj stvari 20.000 ljudi i stvarno to delo je impozantno, onako, da pomisliš da je to jedna NBA utakmica i stvarno su te stvari podsjećaju kao da si u Americi. Nema više, u Evropi nema takve dvorane ispunjene. Nekada OAKA je bila 16.000, ali tako, ali to više odavno. Poslednje vreme nešto. Ali u poslednje vreme, da, je, dvorana Mirija prijateljstva je i stara, da kažemo, i udaljenost. I ono, ima, kao da ima atlet. Ogromno, kao da ima, ogromno, kao da ima atlet, kao da je stadion fudbalski. Tako da sa te strane mislim da je stvarno arena. Sa druge strane, ovo što je Kuzma rekao, svi znamo da je pionir atmosfera. Ja mu pioniru, znači sad kad gledaš zvezdine utakmice, da, to su, to je, ja to zovem cigansko ludilo, znaš. Utakmica u jednom trenutku deluje kao da mi nemamo nikakve šanse i onda odjednom neko da neki lud koš, publika krene da kuva i kreće neko ludilo koje. To stvarno deluje kao da su tu. Tebi to negde. Ne, atmosfera, to znamo u Pioniru, kada je puna dvorana, a uvek je puna, ali tako, to ne postoji, taj pritisak ne postoji nigde. U areni to ne može zato što je velika. Daleko je, znaš, da. Pritom ove godine to kad je prepuna, oseti se, ali Pionir je jednostavno i mali, i akustičan, tako sa te strane taj pritisak je nevjerovatno. I ti decibeli koji se izmere kada se zviždi, recimo neko slobodno bacanje pred kraj, to ne može. Dobro je ovo kad ide himna Euroligi koju niko ne čuje. Ajde da čujemo. Kad je gotova, daš. To je i u areni i ovamo, uvijek je isto. Interesantna stvar da smo nastupili u svojstvu novinara kad je bio Final Four, pa sam ja imao prilike da igram na tom parketu. Mića je bio na klupi, ali nije hteo da igra. Vrlo je neobičan parket. Zašto Mića kad igra van karijere, uvijek se povredi. Znaš, u karijeri nikada, kad je u penziji. Jedna tetiva mi je otišla, drugu nisam. Tako da jeste bilo interesantno i kažem, doživio sam da igram u areni, jer ona u naše vreme nije postojala. I iskreno govoreći, ja ne znam kako je Mića prolazio kroz karijeru. Moj jedini susret sa tolikim brojem ljudi je bio u budućnosti dok sam igrao protiv Panathinaikos. Da. I došlo je na prvu utakmicu 5.000 ljudi. Mi smo se razočarali, znaš, jer to je onda deluje potpuno prazno. Pa smo pobedili u Podgorici, a onda smo došli u punu OAKA i to je bilo zaista spektakularno. Tako da, ja mislim da on ima mnogo više iskustva sa punim dvoranama. Pa recimo što se tiče najvećih. Nije bilo velikih, to je bio problem. Je finale olimpijskih igara u Atlanti 96. kada je Georgia Dome bio je podeljen, 72.000 mislim da sam zapamtio, i bio je podeljen na pola. 36.000 je bila košarka, a 36.000 gimnastika, i tako da je na finalu protiv Dream Teama bilo 36.000 ljudi. Dobro, ti si, ono, igrao si
antologijsku utakmicu naše reprezentacije, da, mislim. Da, da, to je realno, da kažem, pravi, odnosno, Dream Team 2. Ajde, da, Dream Team 1 zvanično, 92. iz Barcelone, ali tako je, ali generalno to su sve mega zvezde. I to neko neviđeno loženje koje je među nama postojalo da mi tu imamo realne šanse da... Ovaj... I opet je pitanje da se Savić nije povredio... Tako je, u polufinalu. Šta bi... Da, ja ću to uvek tvrditi do kraja života. I pritom 30 minuta je bila egal utakmica. Da, da, da. Oni zadnjih 10 smo ih pustili, tako da... Pa dobro, normalno, niste više teli se znojiti. Ajde, kad su domaći. A, domaći, nema smisla da im uzimate, problem. Da im uzimate zlato, znaš. Angažovani ste kao konsultanti košarkaških utakmica, pričao sam već sa Vladom. To je nekako lagano krenulo pre možda i 20 godina. Ako se dobro sećam, prvo je Šarenac počeo da dovodi Marina Sedlačaka i tu smo po prvi put imali nekoga kog jeste iz košarke, ko može malo bolje neke stvari da objasni. Sada imamo vas dvojicu, ti komentariš utakmice Partizana, ti utakmice Zvezde. Imamo dva ozbiljna košarkaša koji mogu mnoge elemente igre da nam objasne. Da li ste odmah uspeli da shvatite šta je vaša uloga i koliko da dozirate? I, jer nije ni svaka informacija za nas navijače bitna. Ja sam došao 2014. Da, da, ti već dugo radiš to. Da, mislim. 2014. i pao sam u potpuno novi svet. Međutim, nekako... Pripenzijom sad, da, gotovo, ja još godinu dana i... Kako još godinu bi ušao? E, sad znam šta ti je rekao. E, pouzili smo još 5 godina Euroligu. I znao sam jednu stvar. Ne smem da preteram, ne smem da koristim termine koje ni mi će ni meni ne znači ništa, jer u naše vreme se to zvalo drugačije. Sad su uniformisani, imaš mnogo stranih igrača. Ne možeš ti pričaš na jednom, na drugom, na trećem jeziku, prosto mora da bude uniformisano. Ali sam znao da to opterećuje gledalaca. Opterećuje mene. Ja kad bih gledao, neko mi priča zipper, drop, meni nije dobro, jer da. Sve što znam šta je, ali nekom običnom gledalcu to ne znači ništa. A druga stvar koju sam rekao, ne napadam kolege, svi igrači su moje kolege, naročito domaći igrači. Uopšte ne veze za koga igraju, jednostavno njih štitim. I treća stvar, nisam se nikad upecao šta bi trebalo da uradi trener. Jer imao mi puno pravo kao trener da mi se neko popne gore i kaže, ej, dođi. E, izvoli, evo, znam ti utakmice da vodiš. Redovi 20.000, ajde ti nešto smisli. A dobro ti govoriš, ali nekako sofisticirano. Meni nikad ne zvuči kao da kritikuješ trenera, to je neko tvoje zapažanje sad kao možda bi trebalo da se ubrza igra i šta znam i tako dalje. A onda je Mića došao pa smo pričali kako ja i onda je on te neke svoje stvari, naravno, u nekom njegovom ideji kako bi on to sproveo i meni to deluje sasvim. Kako si ti osjećaš u toj ulozi? Ja sam kao gledalac vrlo zadovoljan tobom, odmah da ti kažem. Znači, znaš kako, u početku sve je to sve novo i uči se i sad daleko mi je sad lakše i naravno nego na samom početku i neke stvari uviđaš šta treba, o čemu više da pričaš, čemu manje, što kaže Kuzma, da pojasniš, sažvaćeš ljudima da bolje shvate, ili sada kad bi koristili to pick and pop i pick and to. Sad pick and roll, manje više, to svi znamo. To je, da, to je, svi to je znamo što je pick and roll i igru u tranziciji. To su dve stvari koje 20 godina slušaju. Pick and roll ne može se izgovori drugačije. Pick and roll, pick and roll, jednostavno to... A igru u tranziciji može drugačije. Da, to je po naši... Ne možeš transition game, još gore. Da kada mu igramo 2 na 2. Ajde, da, ali 2 na 2 i ti i ja, 2 na 2, 2 na 2 je, pogledamo se, da. Ja cimnem i utrčim na backdoor, na backdoor, utrčim u iza leđa, ti spustiš loptu i to je 2 na 2. A pick and roll je blokada, je li tako? Pick and roll je zabodi i okreni. Uglavnom, ako hoćeš, da, tako, roll, uglavnom je to visoki mali igra. Ovaj blokira mali, protrčuje mu, pusti loptu i to je to. Tako da, i kao što je rekao Kuzma, svi mi smo bili igrači i nismo volili, tako da neko pametuje i jednostavno kaže, pa sad, znaš, zatvorio ti desno, pa idi u levo. Da. Pa evo, ja sam sad u prenosu utakmice reprezentacije. Marin je ceo prenos govorio da imaju tri levoruka igrača, da ih treba usmeravati u desno, u desno i da naši spoljni igrači to znaju i ovi su išli u levo celu utakmicu do četvrte četvrtine. Šta god da je taktika, prosto to moraš da znaš. Ja sad moram iz svog ugla nešto da kažem, pošto imam veliki respekt prema Mići i pokojnom Harisu Brkiću, jer oni su tih godina mojih najboljih godina i njihovih najboljih godina. Da. Bili apsolutno jedan tandem gde u stvari ne znaš koga da ti da čuvaš. Tako. Ali sam se zaista spremao za Miću. Dakle, mi gledamo tu kasetu, gledala se, Muta Nikolić je bio trener, spremite. I sad svi mi imamo neke slabe tačke. Ja pokušam da nađem najslabiju. Mić je bio reprezentativac, čovjek koji mogu dati 30 poena, ali ja znam šta on radi u najboljim momentima i šta, gde možemo da rizikujemo. Pa ću ako je dobar u prodoru, a ne idem u šut, pa ajmo da nek ide na šut da ga malo nerviram. Ako je obrnuto, ali to se tim što sam ti kažem, šut mu nije išao otprilike dva puta u životu, znaš. Ja se sjećam dok sam gledao da kad god je sam na krilu i lopta dođe na njega, pre nego što šutne ja opsujem. Pre nego što šutne opsujem. Ali moram ti kažem, potpuno si u pravu. Međutim, ima te dve utakmice finala, taj BFC, mali BFC, Partizan,
gde smo u Pioniru vodili 2-0. Ja ne mogu da objasnim kakav je to osjećaj, zato što Mića nije imao tu sreću ili nesreću da igra u malim klubovima. Mića je vezan za Partizan ceo život, celu karijeru. Od pionirskih dana. Tako. A ja sam prošao sve te neke... I onda gledaš iz dva ugla. I onda znaš kad si u velikom, kao što je bila budućnost kad smo igrali Euroligu, a znaš kako je BFC i kakvu nepravdu osjećaš kada se neke stvari dešavaju. Ali zaista je bio izazov i to mi je finale, bez obzira što smo ga izgubili. Polomio sam stopalo u četvrtoj partiji, pitanje kako bi to izgledalo. Ostalo u neverovatnom sećanju da sam imao priliku da igram. Ja imam jednu dobru fotku, ja mislim, baš iz tog finala na kojoj ste obojica. A nije iz finala. Ovde ti bežiš ono run for your life, a Mića pokušao da te spasi. Mića ovako pokazuje nego. Nije, kaže, nemojte. Ja sam tražio fotoaparat da mi ruku malo okrene. Ne bude ovako. Ovo je regularni deo. Ovo je regularni deo budućnost Partizana. Ovo je 2001. Početak, recimo, sezona 2000-2001. I tu je došlo. U tom trenutku, stvarno, ja sam pokušao... Djeluju mi ovi navijači da su baš blizu. Bili su mnogo blizu. Ja ih nisam video, to je problem. Da. Kad si počeo da bežiš? I tada je bila je reklama, nije bila pomerena, jer niko nije očekiva reklama, se pomeri da se uđu u tunel. I tada je bilo i onda su bili ko je mogo na atletiku, ko je mogo preskakanje prepona i to bilo je. Što znači, ja bi nadrljao da se... Čak i jedan ovaj novi saigra čisto počeo da bi sad, ja ovaj toliko poslije pitam, a čekaj, zbog čega sam sad bežao, da šta je s tobom? Neprijatna situacija. Ali moram da kažem nešto za ovo. Ja bi preskakao, znaš, ko skoku vis. Da, samo da preskočiš. Pošto u podcastu u kojem radim, stalno se potencira ta različitost Partizan-Zvezda. Ja ovde, ja sam se sklonio da ne padnem. Ali ja nisam došao sledeći put u Pionir u nekom strahu ili u svom rodnom gradu. Ja nisam šetao da li će sad neki navijač Partizana da naleti. Dakle, ovo se završilo. Onog momenta kad se završilo... Dobro, ja mislim da i danas u ovom zakuvavanju nisam nešto sad primetio da navijači su agresivni prema igračima. Oni imaju jedni s drugima... Ok, ovo vređenje verbalno, to neću da ulazim, to postoji svuda, ali mislim da ne sjećam se da nešto skoče pa kao će da biju igrače drugog tima. Ja ne želim da ikada dođe od toga. Ne bi valjalo da to krene. Pa ne, mislim da neće da krene, nema razloga. Tako da je onako... Tako da su ovo dobre uslove. Da. Koliko god čudno izgleda. Ne, ja sam umro od smeha kad sam vidio fotografiju. Da, ali ono ja kad zadržavam i stvarno poslije na sled, sad ne vidi, ne može da se sve slika, ali stvarno sam u tom trenutku krenuo, ali ne vredi, ne može se drži. To je grupa koja nije to bilo, ne znam, ali 10-15. A i dobro vreme je bilo tako kako je bilo tada. Čini mi se tada bilo mnogo više tenzija. Ovde je tenzija budućnost. Ti godina Partizan budućnost su bile nevratne tenzije. Ali mi ulazimo u Pionir. Dejan Tomašević, Milenko Topić, Haris Brkić, ja. Sad pokušavam da setim ko je peti, pa tražim nekoga. Ajde da kažemo možda i Saša Obradović. I ceo Pionir viče Ustaše. Čekaj, Tomaš je već pre toga igrao za Partizan, tako? Jeste, da, bio. A ja sam to doživeo na petoj finalno, ista ta sezona. Mi smo, naravno, igrali finale veliko i došlo se do pete finalne. Kuzma, u četvrtoj je isto bila tenzija. 2-2 je bilo, da. 2-0-2-2. I napila se tenzija, to bilo. I onda sam, kad sam izašao na zagrevanje, isto sam bio, pritom ja nisam izbustao, sam bio četiri. Da. Reći u četiri koje je bilo ovaj četvr. Bože, blagi. Sve smo bili. Ne, nekad su stvarno čudne stvari koje navijači viču, mislim, to je ovako... Ko bi rekao da smo četnik Ustaša sa sebi? Vi kako? Da, evo, istorijski trenutak u mojoj emisiji, četnik i Ustaša, jedan pre drugo. Istorijski trenutak. Ja sam tu dobar, ja sam i jedno i drugo, znaš. Ovi ovamo, Hrvati često kažu za mene da sam četnik, a ovi domaći da sam Ustaša, znaš, tako da sam ja... Znaš kako nam je? Pa, verovatno sam Partizan, nemam pojma. Istorijska emisija. Istorijska emisija je ovo, da. Dva u jednom i vas dvojica predstavljate to. Jedna nevjerovatna stvar se desila u srpskoj košarci, po mom mišljenju, vi ćete naravno, tu ste merodavniji, to je dolazak Željka Obradovića i sada dolazak Duška Ivanovića. Ja često u nekim razgovorima sa Bogdanom Diklićem pričam o košarci. Ja njega zovem moj grobarski brat, on mene zove moje malo ciganče. Kao da postoji veliko ciganče, ali ajde sad, nema veze. U svakom slučaju, pričamo često o košarci, često o Partizanu i o Željku Obradoviću i znam da u početku, pošto su njih dvojica veliki prijatelji, on se mnogo nervirao, rezultati nisu dolazili. Ja sam ga tešio, ja sam mu rekao, vidi, samo Željko zna šta je plan za sezonu. Kako god Željko, to je moje neko mišljenje navijačko, kako god Željko ekipa da izgleda u septembru, samo on zna kako će izgledati u maju. I zašto ova igra, zašto ova ne igra, zašto je sad ovako, zašto je sad onako. I čini mi se da sada upravo dolazimo do toga da ovaj tim igra neku košarku Partizanov, zaista
30% bolju nego što je igrao pre par meseci. Ja lično zaista verujem da je to Željko Obradović. Pa dobro, apsolutno. Mislim, suvišno je pričati ošto o kvalitetima Željka. I sada neko sumnja, naravno, Bogdan je to kao veliki prijatelj. Nije sumnju Željka. On je govorio da... Ne mogu sad kažem šta je govorio, ali nije sumnju Željka. Da, nije sumnju. Nije sumnju Željka. Ali još ću kažem, naravno, mislim, ako ko zna da tempira formu, to je Željko. Ako sada dolaze najvažnije, iako da kažemo, svaka utakmica je važna od početka, svaka pobjeda se računa, jel tako? Čekaj, ovo je najneizvestnija sezona u zadnjih nekoliko godina. Da, apsolutno. Ko je Partizan, šesti? Pa sad je deli 6., 7. i 8., da kažem. Tako je, Zvezda je 13., samo dve pobjede razlika. Tako da, generalno, timovi od 15. mesta, od 14. mesta, imaju, vide svoju šansu potencijalno u nekoj ludoj završnici vezivanja. Vežeš tri dobre utakmice. Takva je liga da vežeš dve pobjede, tri pobjede, ti si već u play-offu. Vežeš dva poraza, ti već boriš se za 15. mesto. Tako je, da. Tako da je toliko ujednačena. Čak i ove ekipe koje su nekada prva dve, tri ekipe, ove prvoplasirane, drugoplasirane, to se znalo na 7-8 kola do kraja već ko će da bude, ima prednost domaćeg terena u play-offu. Ovo sada i dalje je sve otvoreno. Da, ja ne vidim. Da, čini mi se čak i u Beogradu da su svi padali. Ako pogledamo zadnje 2-3 godine, Zvezda ona jedne godine imala onu ludu seriju kad je dobijala ovde i CSKA. Alba nije pala u Beogradu. Da, Alba. Kako oni nerviraju, brate, slatke. Željko Obradović kad je došao u Partizan, dakle, jedan takav autoritet da se pojavi u našoj košarci je bilo fenomenalno. Na to dolazi Duško Ivanović, koji je očigledno imao jednu fantastičnu želju da eto, nikada u prilici... Meni je Duško bio veće iznenađenje nego Željko, zato što ko Željka potpuno razumem, on je partizanovac u krvnim zrncima. Nema crvene i bela krvne zrncima. Ovo je bio dobar izvor. Razumeo sam da je došao, pomogne svom klubu, tako dalje. Duško je došao... Ali... Stvarno nisam očekivao. Ja posmatram da je došao iz one želje, jer je on svoju karijeru igrao u Podgorici i Jugoplastici. Da. Dakle, u ono njegovo najbolje vreme nikad se nije desilo, a kaže da je bilo neke koketiranja tamo. Bilo je, da, ali nije došao. Ja mislim da je on njemu veliki izazov i ja mislim da on ovde takođe doživljava neke divne stvari što se publike tiče odnosa, jednog respekta koji ima. Odjeluje mi da mu je prijatno, mislim. Apsolutno. I napravio je neverovatan rezultat. Da neko dođe i da krenu tako, to obično... dobrih u trenucima kada je Zvezda stvarno bila... Obično ide kontra. Mislim, on je uzeo ekipu koja je moralno bila posrnula potpuno serija loših... Pitalo se šta će biti. Da, gubile se utakmice sa nekom malom razlikom, ali potpuno nebitno. Ti kad izgubiš 5 za redom, da li je bio 1 poen ili 10, to je nevažno. I onda je koliko vezao seriju 5-0, ja mislim. E, to su bitne stvari, ovo što kad smo pričali iz početka, šta je nešto što sada Evroliga može da kaže, jer M takva dva imena, M ljudi koji znaju svoj posao, M, ja verujem, ne znam, mnogo sam više naravno pratio opus Željka Obradovića i znam koliko je igrača iza njega govorilo, mi bismo ovdje ostali gde god da je Željka. Naravno. Ali verujem da i Duško Ivanović sa onim Argentincima s kojima je pravio čudo, ima takođe plejadu igrača. Apsolutno, sigurno nema, mislim... Ja, naravno, bez obzira za koga navijam, za mene... To su bitne stvari, tako? Ne za mene, Željko Obradović je... možda u istoriji sveta, jedan od najboljih trenera na svetu. Znači, nema šta da se priča. Osvajao sve što može da se osvoji i to po nekoliko puta za slučaj da neko sumnjao. I teško, odnosno, skoro, ja kažem, ne vidim u bliskoj budućnosti da neko može. I skoro nemoguće da će neko da ga stigne. Ali, mislim, to sad možda jeste problem, a možda i nije, jer kad imaš jednog takvog čoveka, ko može da ga... Mislim, znaš, nije realno da imaš 5 takvih trenera. Da, to je jednostavno, da. To ti je taj izuzetak koji potvrđuje pravilo, da neko iz košarkaških patika može i onda svi kažu, pravimo novog. Nema novi. To je jedan i tu je kraj. Da je iz košarkaških patika postao trener, nego iz košarkaških patika osvojio Istanbulu titulu i onda to osvajao još 8 puta. Pritom znam kako je sve to. Ja sam u tom trenutku već godinu dana, kažem, bio prvotimac Partizana. Klinac, najmlađi ili tako. I Željko, ja sam u toj sezoni, zadnja sezona Željka Obradovića kao igrača. Igrao je Žare Paspalj, se vratio i San Antonija godinu dana, Sale Đorđevi, Danilović i to. I to je zadnja sezona u Hali Sportova, sadašnjoj Ranka Željevici i zadnja sezona bivše Jugoslavije sa Jugoplastikom, Cibonom i Olimpijom i tako dalje. I na kraju tog prvenstva, pripreme su bile, odnosno Evropsko prvenstvo u Rimu je bilo 1991. I naravno Željko je bio kao standardni član reprezentacije pozvan i već bio u 12. Dok je recimo Saša Đorđević nije bio u 12. Nije bio, on je trenirao u Partizanu i u jednom trenutku, jedno jutro pojavio se Željko Obradović. I bile su licitirane imena ko će bude trener. Pojavljivo se i Ranko Žeravica pokojni, ne znam ko je još bio na trenizima. I u jednom trenutku dolazi Kića, Alfa i Omega u tom trenutku Partizana, dolazi Željko i dolazi Milenko Savović. I
sastanak onako i sad niko ne zna, sad neko očekuje šta će bude i sad iće u dve, tri rečenice. Eto, samo vam kažem, od danas novi trener Partizana je Željko Bradović, sportski direktor će da bude Milenko Savić, njegov kum. I sada svi, ja gledam ove starije igrače i sad niko da li, prvo očekuje da li je šala, da li je nije šala i ta. Pritom, u tom trenutku, veći problem, mislim, problem, nije problem. Treba javiti Dudi Ivkoviću da Željko ne ide 90... ide da igra. Da ne ide na evropsko prvenstvo. To je bilo... Ko sme da mu javi. To ko sme da mu javi. To je bilo 2-3 dana pred polazak. Dobro, tad si iz Dovc povukao, ja mislim. Ne, ne, on je bio u timu, ali nije... nije... Otišao, napustio reprezentaciju. Ali tamo, tek, sa lica mesta. Sa lica mesta, da, da, da. I to pred play-off, ja mislim. Jeste. A u tom trenutku uskače Saša Đorđević umesto Željka Obradovića, recimo. Ali to je, kažem, veća frka bila kako Dudi sad saopštiti Željko. Da, dobro, Dudu. Tako sa te strane sam ja bio prisutan. Željko je, kad je postao i te sezone osvojio sve što je. Spektakularna sezona, igralo se u inostranstvu. Da, to je... Koliko je to, naravno? Ne, ja sam... Vidi, ja sam ispratio celu sezonu, gledao sam sve utakmice gde su bili prenosi, gledao sam i to finale. Više puta sam pričao o tome da je to možda jedini put u mom životu, da sam se stvarno radovao Partizanovom uspehu i kad sam skočio na tu trojku, onda sam sebi rekao, daj, šta ti je neko vidio? Znaš, kako da objasnim ovo. Neko gledao, nije? Čale me vidio, ali Čale je navikao svašta da gleda kad sam ja u pitanju, tako da to nije mi mnogo zamerio. Ovo da, ovo je bilo soft u odnosu na većinu stvari koje sam upriređivao, ali nekako zaista nevjerojatan uspeh, ono, istorijski. Tu mislim, negde... napravljen je i mnogo lep, svi znamo i dokumentarni film, i to su dva napravljena, ali koliko god da se još naprave, neće biti dovoljno. To je, mnogo značilo Partizanu... upravo priča za jedan ozbiljan film, kažem, od početka do kraja. Mnogo značilo Partizanu, jer nekako u narednih 10-15 godina, ne znam, liku uzu titulu, mi smo uzeli dve 90-ih. Tri. Eto, i oni su uzeli sve ostalo, tako? Četvrta budućnost. Ja, dobro, eto. Tako da, bilo je tu dosta... Dobro, imali su koliko ono, 10 za redom ili šta je bilo, ona neka serija... Posle toga, da, da. Mislim da je nekako taj uspeh u glavama igrača Partizana, svih koji su dolazili, znaš da igraš za evropskog prvaka i drugačiji pristup imaš sve u tom. I nećemo onom finalu protiv Verone. Ma dobro, mi je, vidi... Pusti me tog finala, dobro, nisam glavom razbio televizor tada. Znači, ja sam bio ubeđen da nema šanse da izgubimo tu utakmicu. Mislim, da nema šanse da ne osvojimo taj pehar, znaš. Ali eto, izgleda da za nas Cigane uvek ima šanse da ne osvojimo nešto kad se Zvezda tako poklope. Da li postoji neka mogućnost da Zvezda i Partizan, ako gledamo sad teoretski, ako uđu u 8, da se posle sretnu u nekom preklapanju do Final Four? Morali bi neko budu među 4. Morali bi da uđu u Final Four. Sve do Final Four-a ne mogu. Ili u 4 jedna ekipa, a druga u 8. Koliko bi bilo ludo... Mislim da je to... Ajde, sad sa ove tačke gledešta, mislim da je skoro nemoguće da sad možda... Čekaj, ti kažem, ja isto mislim da je skoro nemoguće. Sad smo pričali o nečemu što je bilo skoro nemoguće. Da, da, da. Ali u smislu da se sastanu, recimo, u nekom play-offu, da je, recimo, Partizan... Sad morao bi Partizan bude 4. Zvezda 5. Recimo da kažem, teško može Partizan bude prvi. Sad on treba da bude prvi 8. Tako da sa te strane, ali zašto ne da razmišljamo o nekom Final Four-u. Palo mi na pamet koliko bi to bilo ludo, jer se bi svi odlepili da se to dogodilo. Onda bi sledeće godine Evroliga odlučila da niko iz Beograda ne igra. Kvarimo. Onda kaže, imali ste dva, sad nemate. Da, da, sad je ovo za vas. Vi preskačete svaku drugu sezonu, preskačete. Spomenuo si Jadransku ligu, sećam se kada je to krenulo, ovde su svi bili protiv toga. Kad je počelo, nekako se činilo da klubovi, ova Olimpija, da Cibona ili Cedevita, šta je sad već, da su bili u blagoj prednosti posle nekoliko godina srpski klubovi satiru sve u toj Jadranskoj ligi i sada se... Čitao sam neke medije Hrvatske kao mnogo su Srbi jaki, kao pa sad ne znam da li ne treba da igramo jer smo mnogo jaki. Ti se ne sećaš sigurno, ne sećaš se ni Mića te prve godine Jadranske lige kad je budućnost ušla u Jadransku ligu. Mi smo igrali domaće prvenstvo, Evroligu i Jadransku. To se nije znalo uopšte po koga idemo. I negde smo razmišljali da, ok, ajde, region da se ujedini, međutim šta je ispalo iz svega toga u suštini? Ti kad pogledaš sad unazad 20 godina, shvatiš da su 90% puta prvaci iz Srbije. A ja zaista patim za onim vremenima kada se dobra košarka igrala u Čačku, kada se dobra košarka igrala u Kraljevu. I sad ti gledaš Zvezda Split i neko mi objašnjava da je Zvezda Split mnogo kvalitetnija utakmica nego Zvezda Čačak. Pa mislim, ja lično ne mislim tako. Ja ne mislim. Možda je bilo pre 10 godina, ali danas... Ja ne mislim i s obzirom da Jadranska liga ne donosi više to garantovano mesto. Možda bi Partizan i Zvezda, s obzirom da su sada u Evroligi, mogli da naprave neki front
izlaska, jačanja neke srpske lige, ne zato što sam, nikakav nacionalizam ovde ne postoji, samo smatram da postoji... Ali igra se bolja košarka. Tako je, samo smatram da mi možemo da imamo 12 timova, ako ne 12 u početku, 10 odličnih timova, koji su vrlo slični trenutnoj Jadranskoj ligi. I da bi to trebao bude zajednički poduhvat jednih i drugih. I da na tome nađu jedan zajednički interes i kažu mi hoćemo... I da mi ni na jednoj košarkaškoj utakmici u Srbiji nemamo prazne tribine. To je vrlo bitno. Znači, ne bi bilo prazne. U kod gradu da se igra, tako, hala je puna, tako, i tako, navija se ozbiljno. Ima mnogo lepih dvorana koje zjape prazne. Ovako bi se to promenilo. Hoću da spitam nešto u vezi reprezentacije. Evo, Bogu hvala, izbori smo odlazak na svetsko prvenstvo. Argentina recimo nije, što je... Imamo... Ja sam tužan. Da, i ja sam. Da, svaki ljubitelj košarke mora bude tužan. Ima jednu nenormalnu situaciju između FIBA i Euroligi za koju se mislilo će brzo da se reši, ne rešava se nikako. Opet, s druge strane, imali smo super reakciju i Partizana i Zvezde koji su dali igrače. Gde nekako sad kao dolazimo do toga, konačno imamo neki zajednički cilj pa ćemo klubski interes da sklonimo u stranu. Ali luda je situacija. 40 igrača je prošlo kroz tim. Ne znam šta da kažem. Pešića kritikuju, ne znam da li trener može nešto bolje da uradi ako mu se menjaju igrači iz utakmice u utakmicu, ako ne igraju najbolji. Onda ideš na prvenstvo sa nekim timom sasvim drugačijim koji nije u tvom sistemu. Kako vidite tu situaciju uopšte, mislim, ono evo kao igrači? Pa ja bih se prvo osvrnuo to na relacije FIBA Euroliga i mislim da to nikome ne ide u prilog i pre svega trpi košarka. Da. I to traje godinama, već to nije kratak period, ovo traje godinama i ovo kad mi gledamo, čak i mi koji pomno pratimo košarku i to u jednom trenutku ti ne više ne znaš kad su tih prozori, kad nekada smo mi unapred, to se znalo dva meseca unapred, tri meseca, kad se igra, šta se igra, ti u jednom trenutku ko igra, šta se igra, ko ima šanse, ko nema šanse, koji... Sad neka je reprezentacija koja, čiji gro domaćih igrača igra u nacionalnim prvenstvima je u favoritu odnosu na neke velikane, čijih 99% recimo igra u NBA-u ili u Euroligi. I sad u jednom trenutku sve čekaš da će doći taj trenutak, ali to smo i Kuzma i ja masu puta spominjali, a pogotovo da to sad više nema vremena, to nešto mora da se rešava, apsolutno. Na ovaj ili onaj način, jednostavno trpi košarka i nekako svi su se učaurili i nekako eto ide i na kraju nema rešenja. To jednostavno mora da se reši, jer više, evo sad, svedoci smo recimo, Slovenija je bila evropski prvak, pobedila je nas u finalu. Da, sećam se. Sledeće godine, odnosno 2019. Tako je sledeće. Morali su da igraju kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Kini. Ne idu kao prvaci. I recimo jedan Luka Dončić, koji je jedan sad možda i u dva igrača. Da nema uz našeg Jokića. Ali ja kažem, medijski, marketinjski, uz Jokića, LeBron Jamesa, tako on je u tri... Recimo, nije mogao, Slovenija se ni plasirala na to svetsko prvenstvo. I sad, ko to trpi i kome je to dobro i da li su... Pričamo o jednom tržištu kao što je Kina i navijačima koji su, ali tako, želi da vide jednog Luku Dončića. I sad, ko tu trpi? Trpi košarka, ali tako? Ja mislim da da. I to jednostavno mora da se reši. Kao se nalaze naši treneri, ako vratiš malo unazad, ni Sale, ni Kokoškov, ni Pešić, niko se nije prošetao kroz kvalifikacije. Sale je tako bio izborio u poslednjoj utakmici i košom u zadnjoj sekundi. Isto je bilo problema, ali ovo kao što si rekao, stvarno je ti 40 igrači, neko kaže pred početak prvenstva da ćeš rotirati 40 igrači, ti bi rekao to je šalo, to je nemoguće. Ali jednostavno to je viša sila. Pa u odnosu na Grčkom, ali te ne dve potpuno različite petorke, utakmice koje su u tri dana. Pred olimpijski turnir smo otišli na olimpijadu na osnovu predolimpijskog turnira, jer nismo uspeli da se kvalifikujemo, što naravno da nama stvara problem. Ali najgora stvar koja se dešava evo sad nama u prenosu je da sutra igra reprezentacija ili tog dana igra reprezentacija. Ti si potpuno onako poražen zato što to nema apsolutno nikakav smisao. I kad smo spomenuli Argentinu, jeste da je skoro cela reprezentacija bila sad protiv Dominikane, ali tačno dođe ta jedna utakmica kad ti ne možeš, jer pre toga si izgubio neke utakmice jer niko nije mogao da dođe. Zašto, kako će to ispasti i ko to opravda da ispadne dobro? Ja jedino vidim na ovaj način. Imaš 16 zemalja koje su košarkaške vele sile i ostatak sveta. Glas u FIBA je 1-1. One imaju 200 tamo glasova koji to podržavaju jer će se desiti. Ja, ovo što sam najavio da sam igrao u malim klubovima, ja sam uvek da mala reprezentacija se kvalifikuje, ali samo nek igra protiv najboljih. Da. A ne da igra zašto je takav sticaj okolnosti i šta kad odu na svetsko prvenstvo?
Šta se onda desi? Pa dobro, mi smo sad videli, kako bi ti rekao, ovi igraju izbore, onda ide drugi tim koji dođe, potpuno drugi koncept. A šta kad ovi odu, kad ovi se koji su kvalifikovali nemaju bolje, nego su prošlo prošli da. I sad ono na svetsko prvenstvo i budu tamo šta? I ovamo dođu Baba Rogi s druge strane, znaš. Šta se dešava? A ne, a pritom i marketinški, sad pričamo, evo sad ja sam spomenuo Luku. Da, to je biznis, sad ne, upravo biznis, to je. Naravno. Da. I sad u toj kini, koliko bi se dresova prodalo uopšte kad Luka Dončić je došao na svetsko prvenstvo? Ne znam, mislim, znaš kako, nemam dovoljno poznavanje, otko znam, materije da bih mogu, ja samo znam da to nije dobro. Meni, kao nekome ko prati basket, nije dobro i vidim da nije normalno. Na kraju krajeva, ovi neki momci koji izginu tokom kvalifikacija... Ne ideš. O, ti ne ideš, ali kao, ne možeš da ideš, jer ako dođeš, ti naši najbolji igrači, ti svakako nisi u tih 12. I on to zna, znaš, nije... Ja se divim ovim momcima koji igraju kvalifikacije, zaista. Toliko ginu na terenu, toliko daju sve od sebe. Ali tu su napravili, Sale Đorđević koji je bio, je napravio to i okupio ih je sve. Već na prvom je rekao, ja stojim iza to, ja moram. Da. Ja bih želao da neko od vas ide, ali vi ste tu u službi zemlje. I stvarno su gro njih je to razumelo. Ali, što kažeš, cele kvalifikacije prođeš, a znaš da neko drugi dolazi, koliko god da je to jedno zadovoljstvo i da je čast igrati za reprezentaciju, yes. Toliko ti negde i... Ima neki crv u glavi koji ti radi. Htio sam da vas pitam, iz igračkih dana, ako tebe, Mićo, ima neku informaciju sad da mi samo kažeš da li to istina, da je toliko jednih priprema na Kopaoniku, da si ti krivac što je Željko Rebrača davio ruskog trenera u bazenu. Da, mislim, možda nije istina, ja ne znam. Da, dobro, ima istina. Da. Zna, mislim da je upravo i Kuzma, to su pripreme na Kopaoniku i naravno svake godine, to se znalo u augustu, smo mi u Grandu na pripremama Kopaoniku. Mislim da je Kuzma bio, to je davne 95. recimo je u pitanju ili 94. Sa BFC-om, da li si bio tad na pripremama. I sada nešto što se uvek svakodnevno dešava nakon popodnevnog treninga, imamo nekih pola sata slobodno do večere da odemo na bazen, džakuzi i tako. I sad tu je nas bilo onako dosta na bazenu i sad sedimo na ivici, zezamo se, pričamo i kako god. I u jednom trenutku je, tu je bila ruska odbojkaška ekipa na pripremama. Sad već je ono prošlo puno vremena da se detalja sećam, ali sećam se da je trener zaronio i sad kako je bazen u hotelu nije bio preveliki, naravno, i on je hteo da preroni do kraja i nazad. I u jednom trenutku, kad smo videli, sad u jednom trenutku sam rekao, a evo ga, video je, to je bio tada klinac, Vlada Vidačić, isto talentovan igrač, kao vidi, hoće da preroni čita bazen. I sad u tom trenutku Rebarac koji je bio ovako, da kažem, sad korpulentan i u snazi i sačeka u jednom trenutku i sad, naravno, preronio tamo i nazad i verovatno već pluća mu pucaju. Pritom dve odbojkašice gledaju oduševljeno kako trener roni. I tamo, kada on već nema ni kiselnika, gotovo, video je kraj i on kada je isto u tom trenutku kaže, pa gdje si sad krenuo, sad još malo, sad u tom trenutku ove dve odbojkašice ovako gledaju i sad u čudu udaviše nam trenera. I sad kako je ovaj izronio, ovako da kaže, sorry. Kozini, Borazan, nisam. Tako da za malo da... Borazan, da izaberem jednu koja je benigna anegdota, znaš, pošto... Ima, da. Tako je, ima, da. Ljudi treba da znaju da je tajna uspeha naše košarke i u toj vrhunskoj atmosferi. Pa upravo... Koja je decenijama tako među igračima. Da, mi smo stvarno imali i stvarno smo se družili, što sada nije slučaj. Mislim da se igrači toliko ne druže... Pa pitanje je da li imaju toliko vremena? Pa imaju, ali nekako više su otuđeni, nekako nema znak uzma. Mi smo više van treninga provodili nego na treningu, to se znalo. Idemo na doručak, ručak večeru, to se čuo nas 5, 6, 7, to smo odlazili, po ceo dan smo bili zajedno. Sada je to malo se više otuđili, naravno, aj sad da kažemo, nema ni toliko domaćih igrača, tako kao što je nekad bilo, ali upravo ta porodična atmosfera je uvek... To se dvojim, iskreno ti kažem, evo, sve vreme ovog razgovora, da li da postavim to pitanje o strancima, znaš? U ovoj sezoni, ajde, imali smo možda, ja ne znam da li je to nekada bilo u našoj košarci, Partizan na momente ima stranu petorku, svih pet igrača, Zvezda ima neke strance, ima Fakunda Kampaca koji sedi i gleda utakmice, što je, ne znam... Ali više ne, nadamo se. Sad je registrovan, tako, sad možda igra, evo sad svi čekamo taj njegov evroligaški debi, ovo što smo gledali u ABA ligi, stvarno bilo spektakularno i na kupu. Opet Partizan s druge strane u ovom, posle nove godine, sada ovi klinci
pokazuju zašto su tu, očigledno Željko zna zašto tek sada ulaze i igraju. Čovjek ne zna kako da se opredeli prema tome, prema strancima u ligi, a pogotovo prema strancima eventualno u reprezentaciji, što isto može bude tema za razgovor kod nas, pogotovo na poziciji playa, šta znam. Iznao sam neko svoje mišljenje o strancima i sad pitam tebe kao navijača košarkaškog. Ja sam odrastao kod Vukovog spomenika i tamo su bili studenti iz Afrike. Da. I ja sam od svoje četvrte godine gledao te ljude i oni su meni bili komšije. Znači, ja nikad nisam postavio pitanje da li oni žive ovde, da li su oni, ko su, šta su. Da je četvrta generacija njihova ovde sada i da dobijemo tamnoputog igrača koji 40 godina živi ovde i njegovog sina, je li bi on mogao da uđe u reprezentaciju kao Srbin? Pa vidi, ti kažem, ja mislim da bi i ja uopšte nemam taj problem. Ja želim da verujem. Meni ali sad samo pitanje na klubskom nivou, znaš, pošto nije četvrta generacija, da li sad kad nekog dovedemo, da li on zauzeo mesto ovom nekom klincu koga možda istrpiš ove sezone pa sledeće? Teoretski može i može da igra za reprezentaciju. Imamo igrače koji imaju pasoš. Dobro, mi smo propustili, vidi, imamo masu igrača koji imaju pasoš. Mi smo propustili neke igrače, ako se ne varam, sin Peđa Stojakovića igra za Grčku. Zaput je bio u Srbiji, kažu. Tako, Mali Avdija za Izrael. Avdija dolazi. Braćo Dragić smo možda mogli da uzmemo kad je bilo vreme. Dončića nismo mogli. Dončića nismo, to znam. Ali ovo su sve neki igrači. Ko nam se nudi ovaj neki Kazins, kako se zove? Kaminski. Kaminski, da. Znam da je on čak nešto i hteo. Ima priča o Johnu Končaru. Johna Končara, čeg sam ja očuha našao i pitao, dajte mi samo bilo kakvu informaciju odakle je došao. Jer on može dođe iz Hrvatske, može dođe iz Hercegovine, tamo 900 i neke. Nisu imali ni jedan papir. Čovjek koji je hteo da igra za našu reprezentaciju. Onda bi on bio za našu reprezentaciju, ne bi bio po osnovu državljanstva, nego bi bio naturalizovan, što smo izbjegavali i izbjegavamo. Pa ja iskreno ti kažem, mnogo sam ponosno i što izbjegavamo naturalizaciju. Ako neko naravno ima poreklo, treba da igra, zašto da ne, ali sad uzivamo nekoga, mi smo ipak košarkaška vele sila, ja verujem u to i dalje i verovat ću dok sam živ i pokazali smo to mnogo puta i mislim da ćemo još pokazivati. Ja stvarno imam velike očekivanje od reprezentacije u budućnosti. I ovo poslednje takmičenje mi nije bilo jasno. Kada vidiš naš tim, ne možeš da razumeš uopšte kako je moguće da... A to je jednostavno, ta jedna utakmica, taj play-off sistem, kada ne odlučiš. Sad, kada bi ponovili sledećih 10 utakmica, ne bi nam prišli na 10 pojena. Ali jednostavno, to je košar. To se ranije dešavalo, ispadali su favoriti. Jedna utakmica možda nije pravedna što se tiče favorita, ali jednostavno to su pravila. Tako su pravila od uvijek. Tako da, ali kao što si rekao, naravno da smo mi zemlja košarke, da mi imamo i dalje talenata, naravno, ne možda u toj meri kako svi pričaju, ali opet malo pa izađe i sad pričamo o jednom... Ja samo mislim da su ostali podigli svoj nivo, ne da smo mi nešto mnogo pali, nego... Dobro, i to, naravno, da. Znaš, ozbiljnije se igra košarka. Svi vole kada svi igraju košarku, to kad čujem, to je najžim se. Ali da napreduju, svi napreduju. Vidi, nije bilo zamislivo da Finska dođe i da da nekome 80-90 poena, to nikad nismo videli do skoro. Ali imamo i dalje generaciju, imamo, ne staru, imamo igrače koji mogu da igraju još po 2-3 evropska prvenstva i 2 svetska. Znači imamo jednog Jokića koji je 95. godište. Bogdana koji je 92. Vasa je 93. Znači oni apsolutno mogu još da odigraju po jedno svetsko, jedno evropsko bez ikakvih problema. Ja sam veliki optimista, stvarno. Da, tako da samo je pitanje, odnosno ne pitanje, samo je bitno i to uvek potenciram da budemo zdravi. Kad smo zdravi svi i kada mogu svi da se okupe, mislim da nam nema premca. I moramo znamo šta nam je cilj. Naravno. Da stvaramo kontinuitet. Nema više to osvojiti medalju, mi se prošetamo. To su prošla vremena. Dakle, da budemo prisutni na svakom prvenstvu. To je ono što je najvažnije, da izborimo svako sledeće, tamo što uradimo. Pa mislim da smo u tim situacijama u stvari najbolji, znaš. I zato je ovaj plasman na svetsko ima dupli značaj. Jer automatski vuče olimpijadu. Naravno. U Parizu 24. Francuzi su se plasirali, znači pet, ako oni ne budu bili na svetskom nešto ispred nas, pet reprezentacija će ići, dve američke, dve evropske i jedna... A da se nismo plasirali, propuštaš i olimpijadu, to je za generaciju... Duga suša, što se kažeš. Došli smo do kraja razgovora. Za tebe imam pitanje o podcastu i o tome šta si sve uradio za košarku u kolicima, što je možda ne znam koliko ljudi znaju, ali... Neki znaju. Da, ali mnogo si se trudio oko toga i trudiš se i dalje. Da, 4 godine sam bio predsjednik Saveza i neka onako titula koja mi je prijala, nije imala nikakve veze sa, ne znam, prosto moji drugari. Napravili smo neverovatne uspehe, došli smo
smo do nekih medalja i nekih uspeha koji zaista te ljude kad vidiš, to je zadivljenje. I kada ti oni, kada ih vidiš kako igraju, a provalio sam da imaju strahovito talenta za košarku, prosto se diviš. I onda smo negde imali čak i neku decu koja dođu i kažemo, jeste propustili neka trening, evo da pogledate čike zbog kojih više nećete propuštati treninge. Tako da smo tu uradili jednu fantastičnu stvar i zaista sam ponosan na te 4 godine zato što je Srbija zemlja sa najmanjim brojem registrovanih košarkaša u kolicima. Ja. Možda ih imamo 30-ak, 40-ak. Primjera radi, Velika Britanija ima 18.000. Ali oni žive životom gde im je sve pristupačno. Ovde, naravno, ovde da, teško da, da. Možda ih vidiš. A onda, kad sam to završio, onda je nastao novi projekat. Ja izgledam te neke četvrogodišnje faze sa dragim kolegom Lukom Spasovskim. Radimo podcast. Ti si u olimpijskom ciklusu uvijek. U olimpijskom ciklusu. Koji traje... Dobar je podcast. Koji... Drago mi je da si ga pogledao. Okupljamo ljude, Mića Berić je bio čest gost i vidjet ćemo ga naravno ponovo. Okupljamo ljude u kojima baš pričamo na ovaj način, opušteno, da ljudi razumeju, da slušaju neku priču košarkašku, samo se bavimo košarkom i zaista uživamo to da radimo koliko god je naporno, tako da sam vrlo ponosan i na to. I okupili smo onako jednu mnogo zdravu, ljude koji imaju zdravu ideju šta je košarka, ovo što ti pričaš, koliko je bitno da mi imamo kao zemlja 2 predstavnika i pokušavamo da eliminišemo sve one sa strane, tako da uvek će ih biti, ne obraćamo pažnju i onako baš... Da bi narod dobro razumeo, bitno je da imate nekoga ko će donese tablu i da nacrta, to da znaš. Razmislite. Razmislite o tome. Ja sam to provalio da je, znaš, to je... Mora se nacrta da bi se razumeo. Tačno sam znao što je kažem. Kaži ti meni, koliko žališ zbog toga što se nije ostvarilo Praja Kića Mića? Pa iskreno, nije da ne žalim. Kad vam to sad, Praja Kića Mića, zvanično, kažem, to... Ti si četvrti strelac u istoriji Partizana, Praja prvi, Kića drugi. Kića drugi i Miško Marić je treći. To je 150 koševa, kažem. U toj mojoj zadnjoj sezoni u Partizanu, to mi znak uzma jedno 4, 5, 6 utakmica, ja mislim da bi ga prestigao i nekako mi je to ostalo... ostala žal što nisam, da kažem, treći strelac i da onako kad neko kaže, pa kako ide redosled, pa kao Praja Kića Mića. Praja Kića Mića, da. I onda kada Miško je, naravno, Miško Marić, Svaka mu čast da ne shvati pogrešno nešto. Tako je, legenda i stvarno, ja sam mu to rekao par puta. A Miška mogu zovu Mića. Da, a Miško, tako da kažem, samo 150 koša. Uvijek znaš ko je taj. Samo 150 koša vam je falilo, rekao. Dobro, za kraj dajte neku poruku klincima. Tu uvijek volim bivši sportisti, sportski radnici, ljudi koji sve što imaju u životu duguju sportu, volim da poručem nešto klincima. Ovim što sad kao tapkaju loptu, skupljuju dresove i maštaju do jednog dana. Čekaju ih nevjerojatne prepreke. Da veruju u sebe. Ne bismo ni Mića ni ja pravili karijeru. On reprezentativno, meni je ostao taj žal. Ja eto kroz klupsku. Da nismo verovali, da smo se sklanjali, da smo jednostavno želeli da pokažemo, da vredimo, da istrpimo svakakve nepravde. Svi smo ih prošli. Ja sam tek nedavno, kad je Mića kod nas bio u podcastu, čuo koliko je njegov put bio težak. Za nas sa strane gledamo Miću u Partizanu i pomislimo. To sve je bilo. Tako da veruju u sebe i da rade. Da rade, da neprestano se usavršavaju, da malo slušaju starije. Počinjemo, deluje mi da živimo u vremenu kada roditelji i decu vaspitavaju da ne slušaju starije, a ja mislim da imaju šta da čuju i eto, neka se priključe na podcast i neka kada dođu naši, neka izaberu samo ono podcaste gde su nam gosti da čuju vrlo mudre savete kondicionih trenera, profesora, bivših igrača iz onih epoha kad smo mi već, dok smo još bili klinci, i da jednostavno vole da rade u ovom sportu, jer ovo je jedan od najlepših sportova i zaista želim da uživaju u tome što rade. Ako idu na trening bez osmeha, toga nema ništa. Imaš nešto dodaš? Ne znam, sve si rekao. Ne. Zato sam ja rekao. Sluši. Ne, ali šta ja kažem, treba da vole. Slažem se s Kuzmom. Da, slažem se s Kuzmom. Sve je rekao. Tačno sam teo 2 rečenice. Treba da vole košarku, da, mislim, pre svega da zavole, pa da vole i da uživaju u svakom trenutku, što kaže Kuzma, da je, ako je trening u pitanju, da idu sa osmehom i da svaki slobodan trenutak koriste da idu napolje na terene. To je ono što mi smeta, što je nekada, to je bilo nepojmljivo da se nađe slobodan termin na košu, na fudbalu. Na futbolskom... Znamo li, realno, brate, sazidali smo im solitere na terenima, znaš. Tako je. I to se znalo. Ti izgubiš sad to basket, recimo, kod mene u kraju, u 62. teren Užičke republike, gde sam ja i zvanično i počeo da trenira ovaj matični klub. To je bilo... Gledaš trenutak, pa dalje to 8 ujutru, slobodno ti izlaziš. Dok ne dođu stariji, onda ti kad porasteš, tako, ako se izgubi basket, znaš da ćeš sat i po da čekaš.
A sada mi je tužno, kada vidim prazne terene i kada vidim polovljene koševe ili tako, te iz obesti, kada se, a ima dosta renoviranih, e ono što bi poručio mladima, što više da koriste, naravno, posle domaćih zadataka. Pa, tako da što je... Ali igri, bre, kada si igra. Sti domaće. Ali, e, čekaj, sad, ono, jedno, sad trojica zajedno za kraj, možemo da ovako da poželimo mnogo sreće i Zvezdi i Partizanu. Tako. Ja vama da kažem da ako se ne varam, mi smo uzeli prava za Euroligu još 5 godina, tako da nadam se da ćete svih 5 godina obojica komentarisati utakmice i Zvezdi i Partizana. To bi značilo da svih 5 godina imamo oba kluba u Euroligi. Bilo bi divno. Ja želim jednom i drugom klubu zaista da uđu u ovih 8 i onda posle kako Bog kome da i ko bude bolje igrao i ko bude pametniji, ali bih mnogo voleo zaista i zbog Beograda, i zbog Srbije, i zbog naše košarke, da se to dogodi i da čestitamo i Partizanu i Zvezdi ovako zvanično što igraju Euroligu jedni i drugi i poželim navijačima da to malo mirnije... To je već samo po sebi bitna stvar. Yes. Da smo učesnici najjačeg evropskog takmičenja. Da se naučimo da se tome radujemo, znaš, i da to vidimo. I da se spektakle već pravi. Čitave sezone je spektakle svaka utakmica u Beogradu. Da li je Arena, da li je Pionir, da li će to sad biti dovoljno, da li oba kluba ili jedan klub. Mi želimo, nema veze. Jednostavno, sezona je o kojoj će se prepričavati i Evroliga priča o utakmicama u Beogradu. Tako da upravo dobili smo... Pogotovo ako se desi da u finalu ABA Ligija, što se nadam da će biti, da igraju Zvezda i Partizan neku ludačku seriju, ja mislim da ćemo tu gledati nevjerojatnu košarku. Ali pod uslovom da već unapred da se zna da recimo... Da pobjeda donosi... Idu ili, recimo, finalisti Jadranske lige. To će da biti prava košarka. To bi onda bila prava košarka. Ukoliko opet bude to, da li će, neće... Ne znam, vidi, Zvezda Partizan, to će biti prava košarka. To će biti, ali te tenzije, znak, uzme i to prošle, kada se zna da samo pobednik ide. Tako je, da. To su nevjerovatne stvari. Onda se pravi se bespotrebna i onda, naravno, i navijači čitaju, gledaju i reaguju i tako, a niko to ne želi. Mislim da kad bi imali sigurno 2 učesnika. Nekada to mora da bude Partizan Zvezda. Finalisti Jadranske lige. E, naravno, da. To Partizan i Zvezda, to je to. Mislim da bi tenzija bila daleko manja. Vama dvojici želim mnogo uspeha u svemu čime se budete bavili i da imate dobro zdravlje. To isto želim svim košarkašima u oba kluba i navijačima. Nadam se da smo lepo prodiskutovali malo o košarci. Hvala vam što ste odvojili vreme, a gledalci mogu da poručim da sada dolaze likovi koji nisu ni ovako uspešni, ni ovako zanimljivi. To su moji komičari. Čisto da malo pokvare utisak. Da ljudi ne misle daš da je sve divno i bajno. Možemo objasniti neke stvari pre ulazka. Jel jeste? Ovo vidjet ćemo da će da odigraju pick and roll ovde ispred mikrofona. Postavim neko pitanje. Hoću. Vratite se posle reklame. Hvala mnogo. Gde niste bili. Hvala. Ostanite sa nama. Ovo je rečenica koju možeš reći ako te uhvate ljudožderi. Igramo rečenicu koju bi izgovorio Aleksandar Šapić da je zubar. Jao, izvinite, nisam navikao da se uvlačim s ove strane. Somebody said it's all you. The person you were kissing wasn't me.
Dobro, momci, dobreče, dobrodošli ste, dobro, sve cool. Dobreče, dobreče. Sve cool. Sve kako treba, vidim da je Bane se uzbiljio, ovaj, ima ovu finu košulju za svadbe i sarane. Pa... Yes, yes. Sigurno će pokida večeras, a? Da, ko na sarani. Hoće biti ko na svadbi ili ko na sahrani? Vidjet ćemo, zavisno. Vidjet ćemo kako se priča odmota, što se kaže. Dobro, prije što počnemo sa komedijom, hteo sam da pustim jedan prilog. Ako se sjećate, imali smo onu želju jedne gospođe da je Deda Mraz ispuni želju da uradi zube i ta želja je ispunjena. I evo da vidite samo da nema laži, nema prevare. Ona će u jednom trenutku da uradi ovako. Samo gledajte, bit će sve okej. Evo, krenuli smo zapravo pre mesec dana i ovo je čekamo moment da su implantati baš potpuno sazreli da možemo da prikažemo da je sve uspelo. Počeli smo pre mesec i po dan da radimo zube. Znači, došla sam bez i jednog zuba, malte ne ovde. Sad imam prelepe zube, zahvaljujući doktoru Srđanu. Ovo je sestra Jovana, deo našeg tima, doktor Kadena, doktor Javić. I sići sad Marko, zubni tehničar. I zahvaljujući njima smo uspeli ovo da uradimo u tako kratkom vremenu. Nikakvih problema nismo imali. Dobar pacijent, zahvalan na saradnju, nije bilo nikakvih komplikacija. Samo granje implantata trajala manje od pola sata. Nakon toga slikano napravljeni gornji zubi, vrlo brzo donji zubi. Od početka nije pravilo nikakav problem, sve je odgovaralo, ništa nije nesmetalo. Sad, nadam se da je zadovoljno. Ništa, nikad mi nije bolo. Od početka mi nije bolo uopšte. Na ove se vidi da su implantati primljeni i da je procedura urađena kako valja. Sestra mi je ispunila želju i njoj se ispunila njena želja. To je to. Znači, treba želeti u stvari. Hvala Deda Mrazu, hvala svim dobrim ljudima. Ja ne znam, stvarno, ne postoji način da nabrojim sve firme, sve ordinacije koje nam pomažu, ali eto, svima hvala koji su ikada učestvovali u novogodišnjoj emisiji. To je zaista meni lično najvažnije od svega što radim, a nadam se i ekipi. Posebno Điđi, jer tad ima priliku da nosi zelene helanke, što inače boli. Ja samo zbog toga... Ali se Tamara buni i onda on koristi samo... Samo ovde može, da. Samo ovde može čovjek da bude ono što jeste i da se osjeća onako kako se inače prirodno osjeća. To je istina. Casual gay. Da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje, pa onda idemo na komediju. Da su izbori u Fudbalskom savezu Srbije zanimljiviji od srpskih fudbalskih utakmica. Da je sudeći po televiziji Pink Vučić u Briselu imao dijalog sa opozicijom. I razvio se. Da poslanici jedni drugima u skupštini govore da su teletabisi, a ne bi trebalo, oni su svi drugari, treba da organizuju jedan zagrljaj. Da studenti arhitekture protestuju zbog visokih školarina, a niko da primeti da školarina ne bi bilo ako bi se odmah posle osnovne priključili specijalnim jedinicama. Da EPS, ako postane jači napon, samo promeni osigurač u tužiloštvu. Dobro! Da igramo ove naše igrice, može? Dobro, Nikola, skini se. Šalim se. Nikola, skini se, mi smo već goli. Mi smo već goli, samo što je da se skineš i sve. E, danas nas je učio Nikola kako da sedimo pravo. Kaže, ne treba da ispravljaš ramena, nego kako, Johnny? E, deda će posle da te nauči kad prođe osvoj. Ovako nešto, vrat kao napred i onda izdužiš bradu, ovako. Bradu dole, izdužiš vrat. Da, ne znam kako misliš da ti on sad potrebno... Pa pitam ga li tako rekao? Tako. Ništa kao dva minuta beskorisnog TV programa, znaš? To je... Ovo je korisno, brate, kao... Meni je drago da je Bane od mene 20 godina stariji, da ga ne zapinju leđa, da mene zapinju, tako da to sam... Tako je, dobro, ali ti si imao težak život, znaš? A još uvijek imam. Zato sada... Zato sada, znaš šta je, meni mnogo drago da je baš Bane lead scenarista u ekipi. Jeste. Viš kako ima osjećaj za dramaturgiju, za sve, da kad šta treba reći, znaš, i u muškarcima i ovde, ne zna se gde to sve se skodne. A s tim se rodiš, to nije naučio to. U stvari mi razločimo priču, da damo vremena Banetu da se koncentriše, da vidi gde je marker, da li može da izvede ovo što treba da izvede, jer da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Iz prve borazore, svi do. Nema laži, nema prevare. Dobro, dakle, prva igra koju igramo, rečenica koju možeš reći ako te uhvate ljudožderi. Rečenica koju, jaš kao, svi možemo dođemo u takvu situaciju. Da, standardno, normalno. Rečenica koju možeš reći ako te uhvate ljudožderi.
Daj da stučem litru rakije, lakše meni, ukusnije vama. Da. E, najavili su kišu danas, pa možda da pomerimo gozbu za sutra. Rečenica koju možeš reći ako tu kod te ljudožderi. E, a što ne biste gajili domaće ljude? Evo, mene ostavite za priplod. Seci prvo ovu desnu, tu me išija si onako udario, ne osjećam. Kako, šta će u Mirjevu, došao kod Baneta? Rečenica, koju možeš reći ako tu kod te ljudožderi? Ali vrti se ko giros. Te stružu te odavde. Da bog da zume izlomili na ovu pločicu u kolenu, majke vam ga nabije. A nemate biber? E, pa ček da skoknem ja. Ja sam kvaran tip, čisto da napomenem. Rečenica koju možeš reći ako tu kod te ljudožderi. E, sad se fotkamo i pustite mu prirodu, pa gledajte Vime Medovića. A ne može, post je. Daška, mora da opali jedan. Rečenica koju možeš reći ako tu kod te ljudožderi. A ne može, post je. Evo, ispecite ovu ribu umesto mene. Sviđa vam se, a, konačno, moja teretana da ima smisla nekoga. Za gulaš? Ne, ne, niste vi gladni, nego sam ja lep, pa vama gladne oči. Nisi lep! Nisi lep! Ne važi se, nisi lep! Ti bi najduže trajao. Gde ćeš mene bez pečata da jedeš, jesi lud? Ako ćeš da me špikuješ šargarepom, nek bude na kolutiće, molim te. Šta ćete da mi radite da me je... A šta, jedete? A, dobro je, ja rekao ono drugo. Ili imamo još neku... Izvoli, mane. E, digite me malo gore, molim vas, curi mi ovo salo, sve pali vatru. Okej. Idemo, da, pa da, znaš kaj si, baviš se kuhinjom, znaš i sam da na roštiljka padne ovo grune. A Bane, to je najvažnije tako. Da bude ravnomerno pečen. No. Tako je. Tako je. Ali onda je ocrnjeno. Ne podnosi crne fleke po sebi. Tako je. Dobro. Igramo rečenicu koju bi izgovorio Aleksandar Šapić da je zubar. Dakle, šta bi izgovorio Aleksandar Šapić da je zubar? Imate karijes na dvojici i četvorici, znači vadimo šesticu. E, sad ćemo se kutiće da prebacimo na mesto umnjaka, jer zašto da ne? Rečenica koju bi izgovorio Aleksandar Šapić da je zubar. Nemojte previše da naginjete glavu, tako da ostane tu ovih 10 kvadrata ordinacije koje su legalizovani. Ja sam stomatolog jer je glavni odbor tako odlučio i šta tu nije jasno. Ne brinite, meni je nadogradnja specijalnost. Okej, znam da mu ništa ne fale, ali taj most mora da ide. Rečenica koju izgovori Aleksandar Šapić da je zubar. Jao, izvinite, nisam navikao da se uvlačim s ove strane. Znači, od kad sam zatvorio privatnu ordinaciju, prešao kod državnika, svanulo mi je. Ko vam je ovo radio? Ovaj pre mene? A, dobro, onda da nastavimo tako. Štimanje. Znate šta, imam ja i veliku ordinaciju u Trstu, pa kad ste u Austriji, vi navratite. Nemam pojma gde vam je karijes, ali ćemo da bušimo, pa na šta najđemo. Izvoli, izvoli. Imaš suviše zuba u glavi da bih ti ja pomogao. Jel imamo još nešto? A, to je to.
Dobro, da bi igra ostala regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane iznosi mikrofon! A nam ostaje rubrika Stigla me pošta. Gospoda, ako ste spremni, krećemo od mesta broj 5. Kako da ne popiješ? Mesto broj 4. Ovo je bukvalno budalo, Bog čuje, znaš. Kako je ovaj ostao živ, znači to je stvarno spektakl. Mesto broj 3. Šta je mislio da će se... O, brate, ne mogu da verujem da si promašio. Šokiran, potpuno. Znaš, to je mesto broj 2. Ovo je zanimljiv koncept. A, ovo su pčele. Da, ali baš je maler onako. Ne znam sad, ne znam kako se osjećam po pitanju ovom. Koja je verotnoća se ovo dogodi, ne? Mesto broj 1. Užas. Ništa bez stara majke, što se gleda. Pobednički video poslao je Uroš Davidović iz Pirota i on je dobio Icewatch sat. Uvijek sam srećen kad nešto ide u Pirot. Moje brato, tetke, ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Momci, hvala vam što ste zasmijavali narod ovde zajedno sa mnom. Hvala vama koji ste nas gledali. Sutra je subota, sutra uveče na istom ovom kanalu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Laku noć, prijatelji.